dešavalo se da u toku bogosluženja, dok sam ja u oltaru, oni tamo u brodu crkve, neko mene ovako pipne za rame i kaže, ja se okrećem i čovjek kaže, e, hoće da te pozdravim. U sred liturgije. Pa reko, ajde da se pozdravimo. I mi se tu pozdravimo, ja mu pokažem. Koliko ljudi u stvari nisu poznavali šta je liturgija, nisu znali, pa smo polako to i da su navikli i naučili šta je liturgija.